Hello everybody na ovoj internet livadi. How do you, how? Ćao svima. Da li znate da je danas mlad mesec u biku, koji je benevolentan i beričetan? I tokom ovog live ćemo pričati o tome kako i šta možete i trebate da manifestujete. Ako niste do sad, ako i ne stignete, nema sikiriki, možda i sutra i preko sutra, ništa nije strašno, ali nekako bolje bi bilo danas. U svakom slučaju, ovih narednih 7-8 dana počinjemo, kao što rekao, sa ovim benevolentnim, divnim, dobro večer, ćao svima, divnim i beričetnim mladim mesecom u biku i naravno manifestovat ćemo za sve pare. Tako da svakako ga treba dobro iskoristiti. Relativno je mirna nedelja, prema tome uživajte i relaksirajte se maksimalno. I sumirat ćemo u razne utiske, sve što se dešavalo. Boga mi je bilo svašta nešto zanimljivo ovih dana. Zaza je bilo to malo čas ovde se mazila, stavno pa sam malo sva ulepljena s njenim dlakova. Znači, šta nam je sve dostupno, ćemo da razmišljamo o tome, čemu da se nadamo, a sve nam je tu negde onako na dohvat ruke. A inače, ovo je ovde gradilište odmah pored naše zgrade i oni rade od 7 ujutru do negde 10-11 sati noć, svakog dana uključuju i za Uskrs. Ne bi znala da je 7 sati ujutru da nema njih. Šta vam kažem? Eto ima to neke svoje dobre strane. Znači, sa Plutonom koji je opet retrogradan do sredine jeseni, imamo fore da sagledamo sve aspekte svojih ličnosti, želje, ono što nam je lako dostupno i da poradimo na stvarima gde se treba fokusirati. Ovih dana se samo na klopu misli, ne znam. Ali u svakom slučaju nemojte pretjerano se stresirate, već smireno, hladne glave pravimo planove. Nemojte zaboravite, ceo svet se menja i mi u njemu, kao i svi u njemu, pa i mi. Znači, nema sikiriki, no frks, no panics, ništa. Znači, polako, smirano, sve će da se promeni. Hteli vi to ili ne, uključi i vi. Znači, Ceres, ranjeni iscelitelj, 15.5., znači za par dana, kreće retrogradno u Jarcu i narednih par meseci će, tako da ćemo kako da vam kažem, svi se ozbiljno pozabavite sa svojom profesionalnom budućnosti. Ako se sećate i ako ste pratili, ja sam u zadnjih par godina pričala da ćemo svi da radimo jedno 2-3 različita posla. Ja već radim jedno 2-3 različita posla, možda i 4. Ali to nisu poslovi koji ćete raditi 8 sati na dan. Znači, to se sve promenilo. To je ona pandemija, to je Putin sa koji nas iscelio od pandemije u roku od 24 sata i tako dalje i ceo svet. To se sve promenilo i sa AI-om, i sa društvenim mrežama, i sa svim. Znači, radit ćemo razne asimetrične poslove, nešto ćete raditi jedno par dana, nešto ćete raditi par sati, nešto ćete raditi ovako, nešto ćete raditi 3 puta mesečno, mislim, ali uglavnom svi ćemo da gledamo da imamo svašta nešto što ćemo da radimo i bit ćemo okej, samo treba raditi i biti vredan. Znači, kao što rekoh, Ceres kreće retrogradno u Jarcu, tako da ćemo da razmišljamo o svojim planovima što se tiče naših profesija, reputacijama, kako nas drugi vide i doživljavaju. Čujete li ih? Kako su to vredni ljudi. Znači, kako nas drugi vidi i doživljavaju, ali isto tako doživjet ćemo i razne šokove i razobličavanja raznih ljudi koje smo možda videli na neki možda uzvišeniji način, a nisu zaslužili to, tako da ćemo tačno da vidimo s kim ili sa čim imamo posla. Istovremeno, Merkur, koji je izašao iz svih mogućih faza retrogradnosti i senki i svega, znači prelazi u bike, tako da ćemo imati osjećaj jedne onako mislone bistrine, ne znam kako drugačije, znači bit ćemo onako bistri, oštroumni, tačno će nam biti sve jasno. Ali nemojte samo budete brzo opleti, nigde se ne žurite, nigde. Bik je praktičan znak koji voli temeljnost, studioznost i strategiju, kako u poslu, tako i u parama, tako i ljubavnim vezama. Prema tome, baš tako treba se postaviti i delati. Znači, možda imate želju kao onog sad, ali stanite na loptu, razmislite dobro gde vam treba, šta vam treba, kako vam treba, znači napravite ozbiljnu strategiju povodom svega. Isto tako, Palas, koji će krenuti retrogradno u Škorpionu, on će nam pojačati intuiciju,
mada nam se neće dopasti to što ćemo vidjeti, čuti i osetiti. I odgovor na neka pitanja će biti onako brutalno iskreni. Sad, koliko ste vi spremni na sve to ne znam, ali će bitne u svakom slučaju. Tako vam je to kad imate live, pa imate razne živuljke ovde, pa se igraju, onda nađu deo neolitike i klikera i onda samo kao krenu se igraju sa tim ovde. Znači, možemo mi sve te brutalne, možemo mi sve te brutalne iskrenosti da podnesemo. U krajnjoj liniji te iskrenosti i te stvari koje ćemo da saznamo, nema to nikakve veze s nama, to je prosto, ne definiše nas, to definiše drugi ljude. Jedino što onako ume da boli, kada vidimo koliko smo verovali u neke stvari ili u nešto što jednostavno nije. Uglavnom, idemo hrabro i sa velikim planovima ka sezoni blizanca. Punim mesecom u Strelcu i Veneri koji će preći u blizanca. Tako da, ajmo se malo lake cake. A ovo je High Love. Samo da znate, u 8 ćemo posle Žana de Art i ja biti na TikToku. Tamo imamo našu redovnu rubriku Celebrity, da se bavimo svim što se dešava inostrano. Ne diramo naše, jer kakvi god da su, naši su i nećemo da ih diramo. Ali s ovim inostranim kretenima ćemo da se bavimo. Ali isto tako ćemo svašta nešto da pričamo i spaljivat ćemo isto tako želje kao što smo radili o Nomad. I mogu da vam otvorim karte i tako dalje. Tako da javite se i na TikToku. Lake cake za naredni period, odnosno za danas, na primjer, a ako niste već stigli, znači evo kako možete da manifestujete. I mali savjet. Ako niste stigli, jutro su u 5 ujutru, da manifestujete i da pišete razne afirmacije za mlad mesec u biku, jedino ako ste se vratili sa neke žurke, pa ovdje kao oko 5:30 da nešto napišete, ali ako ste radna osoba, vi ste tad bili u dubokom snu, no nema veze, ništa strašno, možete i sad. Znači, 5 afirmacija vezano za 5 osjećaja. Šta vidite, šta čujete, šta zborite, šta mirišete ili namirišete, šta unosite u sebe, ne samo što se tiče jela, već i informacije koje primete, koga dodirujete ili šta vas dodiruje. Ali spišite sve te afirmacije kao da se to već sad dešava. Znači, ja vidim to, okružena sam tim i tim, čujem samo lepe stvari i tako dalje. Mislim, na tu temu, znači, bazirajte se na 5 senses. Zašto je to tako? Zato što trebamo da se bavimo svi sobom. Znači, big je vi. Vi ste fokus svega. Znači, manite se svih ostalih ljudi, neka oni svako misli za sebe, ali vi, blago meni, mislite o sebi. I bavite se, naravno, sa svih ovih 5 osjećaja. Naravno, odličan je period da se otvore karte, otvore se rune, prevrne se šolje, ili se angažuje neki našeg astrologa da vam baci pogled u natalnu kartu i vam kaže u kom smeru trebate vidjeti. Verujte mi, mnogo će vam značiti. U narednom periodu pogotovo, mislim, pošto idemo u neki onako free for all, mislim, who knows anymore. U svakom slučaju, častite se kristalima po vašem natalu za privlačenje ljubavi, uspeha, zdravlja i naravno zaštite i verujte mi, i to će vam mnogo značiti i tek će da znači. Ajmo sad ovako, mali mini astro savjeti po znakovima pa reći. Znači, Ovan, pare, volim samo pare. Pare na svoje strane, znači Ovan, gde god da pogledimo da nađe neke pare. I svoje i tuđe. Bik, nove prilike vam se smeše. Blizanci, intuicija vam je 1000% tačna, ono kao bzing. Rak, tražite i nađite neke nove stvari za fokus, fokusirajte se na neke nove stvari, manite se krivih drina. Love, neke veze se konkretizuju. Devica, vidite i pravac i put. Da budemo sa današnjom tematikom. Vaga, svaka veza ima neki svoj benefit. Škorpija, verovali ili ne, zabava i romansa sledi. Strelac, sve vam postaje kristalno jasno. Jarac, pravite fenomenalne prve utiske. Vodolije, ističete se u masi. Ribe, u sjajnom ste društvu. I to je to. Sada, ajmo ovako da bacimo pogled na pecaka ovdje u karte, pa ću da gledam da prošetam zula dok nije ljuljnula neka kiša, pošto su najavili već, ceo dan najavljuju te proval oblaka, te ovako, te onako, te biće, te neće biti.
Ajmo. Znači, Cica i Lila Zero. Prvo njih dve. Znači, Cica. Draga moja Cico. Pa Cico, ti ćeš da budeš potpuno nešto nadahnuta. Ti kažeš kao na neko duhovno putovanje, ali nije ono što ti misliš. Možeš da ideš po manastirima. Mada ja mislim da su neka više, neka malo starija mesta za nadahnuće. Možda neka stara Grčka, Asirija, Sirija, ne znam, ali nešto što će biti potpuno drugačije. Nešto što nikome nije do sada palo na pamet. Možda i Južna Amerika, mislim, I don't know. Ja mislim da se centar sveta, ono što svi pričaju da će se pomere polovi, ja mislim da će se pomere centar, da kažem, fokus para i interesovanje i svega ide ka jugoistoku, tipa možda bude Južna Amerika, možda bude Azija, može da bude čak i Bliski istok, ali stvari se menjaju definitivno, znači ti krećeš neku odiseju, draga moja, ali to je neka vrsta duhovnog putovanja i ti ćeš tu, ali bukvalno, znači draga moja Cico, da doživiš jedno onako, ne znam, otkrovenje, nešto će da ti onako pukne pred očima i sve će da ti bude jasno. Sve i više od toga što si ikad mislio da treba da ti bude jasno. I bukvalno ćeš, ne znam, da pronaćeš u sebi neke fore i fazone da ćeš ti moći da li da isceljuješ ljude ili da ih pomažeš ili će da jedan put da počne se baviš recimo reikijem ili, mislim, reiki je zapravo bioenergija, mislim, nekad davno u mojoj mladosti to se zvao bioenergija, svi je imamo, samo pitanje koliko hoćete da je koristite i kako želite da je koristite, tako da, Cica, zašto da ne? Probaj nešto malo drugačije. A tvoja drugarica, Lila Zero, znači, Lili se nešto pokreće, nešto iz davnih vremena što se tiče financije i posla. Ja bih rekla da se nešto njoj pokreće, možda čak i nešto što ona onako učestvovala u nečemu pre milion godina i kao hoće biti, neće biti, pa je stavila to nekako ad acta, da li će da bude, neće da bude, ali nekako nije se ona baš nešto udubila u to svoje vremena, međutim, sad možda je bilo before its time, nikad se ne zna, znači, može lako da se desi da je to sada trenutak, kad će se bukvalno sve njene želje ostvariti. Tako da, ako neko pita za neku staru ideju, nešto što je što bi ona rekla pre Hrista, ali neka ne beži od toga, jer može da bude super zanimljivo, jer bukvalno mogu svi snovi da se ostvare, ali svi. A ovo je, znači, pun mesec koji taman sad ide ka Strelcu za 2 nedelje. Prema tome, blago meni, neka ona razmisli o tome. Ako neko pita za neki stari projekat, neka se bavi sa tim. Zorica, nisam zaboravila na tebe, no ne postižem, ali će stignem. Ima pišem ti rat i mir otprilike. Ajmo ovako. Znači, moja draga Jeanne d'Arc. Draga moja Jeanne d'Arc, ti ćeš da imaš potpuno mudre momente. Mislim, ne znam da li se sećate kada je krenulo pre ovoga, kako se zove, bilo su poplave, pa su ljudi krenuli da kao ubijaju zmije. Ja sam jedna od prvih koja sam bila napisala nemojte da ubijate zmije, pošto mislim 95% naših zmije nisu otrovnice, ali one imaju svakako svoju svrhu u našem nekakvom mini ekosistemu. Tako da neka mudrost, možda ćeš neki, možda i nemušti jezik, nešto će se izdešava, ne znam, ali u svakom slučaju ti ćeš doći do nekakvih mudrih saznanja koje prosto niko od nas ne može ni da shvati i kao da ćeš kao damned if you do and damned if you don't, iz Indiana Jones, imat ćeš neki izbor. Znaš, nekad davno je to bio, mislim, neke nove generacije, red pill, blue pill. U naše vreme to bio Indiana Jones i ono kao biraj koji hoćeš pehar, znaš, i onda je odabrao onaj pehar koji je odabrao, mislim, naravno odabrao ćeš pametno, jer you've got the mystical eyes, znači, draga moja Jeanne d'Arc, ne znam, neki put nekog misticizma ili nečega ti onako polako sleduje, pa sad, kako hoćeš, naravno.
može biti da, može biti ne. I samo da vidimo, znači Becanović Z za naredni period. Vidi, ti pobeđuješ, ali bukvalno, i ti ćeš da seješ neku pravdu. Evo ovako, znači, samo svetlost, znači, do not go to the dark side. Ne znam kakvi cookies da ti nude, do not go to the dark side, znači, budi iznad, budi izvan, take the high road, znači, budi uvek izvan. Jerbo ti sledi, ali bukvalno jedno kao uzdizanje duha, jedno duhovno je, da kažem, uzdizanje, ali ti moraš da vladaš, ne samo drugima, no prvo sobom. Znači, neko vladanje sobom da bi nešto mogla, ali nije samo dovoljno, čak i da se setiš nekih stvari, znači da vratiš neke filmove unazad koje možda ti neće biti prijatno da vratiš, ali morat ćeš da ih vratiš. Mislim, ali onako hladne glave ih sagledaj. Znači, okej, ovo je bilo. Sve što je bilo ne može više da te povredi. Mislim, jednostavno ne može. I ti ćeš pogledati neku pravdu da onako mada kao neko ko za mene, recimo, bije me glas da sam zlopamtilo, ćete mi ja uvijek kažem, ali ja nisam, ja sam sve pamtilo, ja svakom uzvratim na način na koji su to zaslužili. Dobro dobrim, ne dobro sa ne dobrim, pa šta da im radim. Međutim, u nekom trenutku desi se situacije da ti stvarno ne možeš, osim da, recimo, napraviš sebi haos i da završiš na kraju zatvora, ti znaš da je moja omiljena izreka šta mogu da uradim, a da ne idem u zatvor. I onda staneš i razmisliš, ok, ta osoba koja ti nanula zlo, prvo, ti nisi ni prva ni poslednja osoba koja je ta osoba nanula zlo. Može se desiti da neko u nizu svih ljudi kojima je ta osoba nanela sva ta svoja zle namere, može se desiti da bude neka onako prilično i opasna, tako da pusti da to neko drugi reši. Jer u krajnjoj liniji trulo voće padne samo sa drveta. Prema tome, just let it go. Jednostavno, gledaj ti sebe, blago meni moja Becanović Z. Sad, za Jelenu Orović, Jelena Orović će imati nešto ćete mi svi otići, ne znam, ovaj naredni period će biti potpuno jedno odskakanje od svega. Znači, neka transformacija ti stoji sad, da li je to profesionalna transformacija, lična transformacija, ljubavna transformacija, taj deo ne mogu da vidim iz ovoga, mada bi pre rekla da je to kao da ćeš ti da spoznaš neke svoje snage i da staneš i da kažeš, ok, ovo mogu, ovo ne mogu. Ono što sam malo čas rekla, što se tiče bika, znači bik voli konkretne stvari, realne stvari, ne voli blesave stvari, voli, ok, ovo je ovako, i da to bude vrlo realno, znači nema tu fantazije mnogo, znači ovako je, onako je, znači stavi na papir šta možeš, šta ne možeš, koje su tvoje granice, koje su granice koje ćeš drugima da dozvoliš i tako dalje. Jer nekako ti sleduje ta peta dimenzija, znači ta neka duhovni moment, taj etar ti sleduje neka saznanja i neki moment gde će da budeš kao wow. U svakom slučaju, to bi bilo to. Ja ću da gledam da istrčim napolje, makar na kraku da prošlam Zoo, a posle toga ćemo biti u 8 sati na TikToku, moja draga Jean de Art i ja. Da ćemo i da spaljujemo želje i svašta nešto. Ele, što se tiče spaljivanja želje i svega, da li mislite i da li biste volili da se organizuje da pravimo to, recimo, jedan dan nedeljno, da spaljujemo želje, a možemo da smislimo i nešto da se, te želje bacaju na vodu. Tako da smislit ćemo nešto na tu temu, odnosno želje se spaljuju, pošto to šalješ barem u našoj narodnoj tradiciji, kad nešto spališ ti si ga okadio i poslao si u univerzum, a kada baciš na vodu ti si to anulirao. Znači, možemo da imamo spaljivanje želje i isto tako odricanje. Prema tome, odricanje ćemo da bacamo na vodu, a ovo ćemo da spaljujemo. Tako da smislite, ako biste volili da to radimo, na primjer na TikToku, možemo tamo to da radimo. Prema tome, ajde počnemo večeras, ne mogu baš sve odmah, ali ajde da krenemo polako pa da vidimo kako stvari idu. Jel može? Vidimo se u 8.
Moja Jean Art i ja pričamo o tome što se sve dešavalo. Met Gala i ostalo. Ajde, ljubim vas. Ćao.